vraćamo nazad u privatnom razgovoru. Čekajte da se vratim na poziciju voditeljke. Profesorka. Ovo će biti teško. Čini se da na izgled znam sve, a zapravo imamo tu dobru, da kažem, privatnu rupu od 10 godina koliko ja nisam bila tu. Ne mogu reći da vas nije bilo daleko od toga, ali i nije u meri u kojoj smo navikli. U pozorištu, u načinima, u javnim istupima, politički. A neko ko je svakako... Sad, ako krenem da pričam o vama, reći ćete mi da se ne šlihta. Ne treba. Nekada. Ne, ali neko ko je svojim darom i delovanjem svakako zavredeo, čini mi se, mnogo više prostora i profesionalnog, i javnog, i svakog drugog. Hvala, Jelena. Drago mi je da ste se vratili i jedva čekam da se vratite u Narodno pozorište i na scenu. Hvala. Ko se dobro sećam, vi ste pravo iz moje predstave otišli u Nemačku, naše zajedničke predstave Kanjoš Macedonović, ona druga varijanta. I eto, sad ste došli pa ćemo predstavu obnoviti. Može. Sada, kada smo u ideji kako trošimo ovaj javni prostor i kako trošimo vreme onome da pričamo sa našim gledalcima, kraj razgovora sa Čedomirom Jovanovićem je bio u ideji da ste rekli jednom prilikom, sinom obećavaju bolji život. Kada kažu bolji život, uglavnom misle koliko će nam para dati. Niko ne priča o tome da će nam vratiti te moralne skrupule, taj stid, obraz i etiku u javni prostor i u naše odnošenje i prema sebi, i prema drugima, i prema onome što nam je dužnost. Da, da. Jeste, na taj način mi smo uveli cenu za sve, bolji život, dakle, pojeftinit će vam troškovi, manje ćete, imat ćete više novca da pokrivate troškove i život će vam biti lakši i jeftiniji. Niko stvarno ne kaže da bolji život podrazumeva kulturniji život, bogatiju kulturnu ponudu, puna pozorišta, pune knjižare, mislim, puno čitalaca, a što praznije da se knjige kupuju, pa onda da se ta praznina popunjava. I niko ne pominje moralni način sticanja, moralni način trošenja i moralni način razmene. Kada ste o Nomad radili neke bitne, pa čak i političke stvari u prelomnim trenucima, dopuštajući nekima i da se obrate sa izuzetnog znanja kojim ste rukovodili o toj Narodno pozorište. Jeste li razmišljali u tom trenutku da smo ipak na pragu nečega što nas vodi ka nečem boljem? Jesam i mislim i sad smo na pragu nečega što nas vodi nečem boljim. Jel mogu samo da se igram? Izvinite što vas prekidam. Baš sam onako... Ali da ste sada u poziciji da imate taj ključ od te terase i da se okupe neki ljudi za koje ste rekli sve je to bilo dobro. Pokazali su, okupili su se ljudi koji su hteli i mislili. Postoji li neko na iko na ovoj političkoj sceni kome biste ovog trenutka otključali tu terasu? U prvom redu otključala bih je građanima. Tada je bilo 50.000 građana na trgu i ne samo na trgu, nego u okolnim ulicama koje su se utrgulivale. I oni zaslužuju da im se otvore sva vrata da nešto čuju ili da nešto kažu. Dalje, otvorila bih je nekim ljudima iz politike, na primjer Borisu Tadiću, čovjeku koji jedini među tim političarima, ajde možda ne jedini, ali je jedan od male grupe političara koji znaju šta je država, kako ona funkcioniše, šta su njene mogućnosti i kako joj te mogućnosti treba aktivirati. Međutim, on je potpuno u senci drugačije vrste politike i drugačije vrste tumačenja. A šta onda Boris nije znao? Kada pričamo o Borisu, ima nas koji poštujemo i taj deo njegovog političkog pojavljivanja u ono vreme. Šta nije znao pa nije uspeo? I to se negde govori i u prilog tome se stavlja kada sebi neki daju za pravo zašto sada drugačije. Šta on nije znao i šta nije umeo u tom političkom sistemu da bi ostao tu gde je bio? On nije znao pre svega da je
novac je... ovako da bi se malo krenuli ovako. Da je novac jedina stvar koja zanima i novac i moć, da su to jedine stvari koje zanimaju političare. On je smatrao da su ideje vodilje i da od ideja treba početi, od komunikacije, od objašnjavanja ljudima, a ne od naređivanja. I nije znao da radi na svojoj popularnosti. Nije svakoga dana imao jednosatni na svim kanalima jednosatni čas obraćanja i kako da kažem, izazivanja simpatija gledališta, nego je radio svoj posao i obaveštavao javnost onoliko koliko se moglo i koliko je bilo potrebno. I drugo, Boris se nije služio nikakvim političkim marifetlucima, što u jednoj mladoj demokratiji kao što je naša i u jednom trusnom području politički i drugačije nacionalno posle raspada jedne značajne države nije bilo preporučivo. Trebalo je biti u tome znatno veštiji, možda manje iskren ili kako bi se to reklo, s manje poverenja. Sad kad pričamo o njemu, ja razmišljam i o likovima naših drama, romana, gde pa, jako mnogo njih ispred svog vremena, iznad čak hrabrih. Nisam sigurna da li je to neznanje ili hrabri ljudi uprkos činjenicama teraju neke svoje ideale napred, uprkos eventualnim posljedicama. Hoću da vas pitam, šta bi bio savjet ljudima koji pokušavaju da budu hrabri u ovim vremenima, koji nam neprestano daju odgovor, nemoj biti hrabar, nemoj biti hrabar, jer će ti se desiti to, to, to i to. Kako se ta hrabrost neguje i čuva? Prvo da kažem da je hrabrost nasuprot svake kalkulacije. Hrabrost je pogled na svet i reakcija na to što se u svetu događa. Ako vi zastupate stavove i ideje da, recimo, u političkom smislu mora biti demokratije, da glas se ne kupuje, nego se čovjek objašnjava zašto bi trebalo da glasa za jednu opciju ili za drugu i tako dalje. Prema tome, ako to ljudima objašnjavate, onda nijedan gest sa te strane ne bi trebalo da se zove hrabrošću, već dužnost, da je to dužnost čovjeka da prepozna pravu vrednost, da je dužnost školovanog čovjeka da govori pravilno gramatički, da mu je dužnost da ako nešto ne razume, da zapita stručnjaka, a ne političkog vođu. Ponavljam stalno da je veliki filozof i politički filozof Karl Popper govorio da demokratija nije vladavina naroda, nego vladavina stručnjaka. U našoj demokratskoj sadašnjosti stručnjak je potisnut. Kako to da razumemo? Da je demokratija vladavina stručnjaka? Pa, tako što, recimo, neće biti ministar kulture pravnik, nego će ministar kulture biti neki visoki kulturni radnik koji ima u kulturi nekakve zasluge, koji razume kulturu, zna kako ona pulsira. Mislim, mi sada imamo u našoj demokratiji demokratu opšte prakse, političara opšte prakse, koji je stručnjak za sve. Jednog je dana, jednog je vučenja ministar policije, drugog je vučenja ministar zdravlja, treće je, dobro, ministar zdravlja je obično lekar, ali recimo ministar, ne znam, bez portfelja ili prosvete ili tako, mislim, sporta i kulture i omladine ili šta li. Mislim, a to je vladavina nestručnjaka. Da. Kada razmišljate sad o vama kao nekome koje je puno radio, prepoznao, bio kvalifikovan kao vanredna u svom poslu, jeste li zadovoljni potezima koje ste povlačili, prepoznavanjima koje ste napravili iz ideje da evo Jelena sad kaže, jako vas malo viđam. Da vam kažem. Na medijima, jako vam malo daju
pravo, ako vam malo daju, i da radite, a sa druge strane, ne znam da li je kulturno, da kažem, ali to sam negde pročitao. A mislim, ja bi to i za neke druge, i nacionalna penzija vam nije... Da vam kažem, najprej ja nisam teoretičar sopstvene ličnosti, pa ne mogu da tumačim sada svoje. Mi ste, hvala. Drugo, ja nisam došla da se izjedam za to kako ja prema društvu i društvo prema meni. To je, pre svega, ja radim posao koji je javni, on je na oku javnosti. Nemam ništa da protumačim, nemam ništa da, ni na što da se poželim. To su sve stvari iz prakse, to su stvari iz radionice. To što možda malo radim, ja sam upravo završila predstavu i vratila se. Ja mislim da radim nedovoljno, ali možda bih mogla i više, ali to ne želim se na to. Kad ne radim predstavu, ja radim nešto drugo. Sedim za kompjuterom, pišem novu dramu i tako dalje. Nije to ono što čime sam ja nezadovoljna. Ja sam nezadovoljna položajem kulture u ovom društvu uopšte. I položajem kulturnih poslenika također. Mislim, politika mnogo zahteva od nas. Zahteva nas pre svega, zahteva od nas da budemo lojalni i samo lojalni, da ne budemo kritični, jer svaka kritička opaska se negde beleži kao naš minus. I drugo, evo recimo, uzmimo slučaj Gorana Markovića, velikog značajnog reditelja, koga je taj organ, da ga tako nazovem, ministarstva za film odbio. Njegov scenarijo je odbijen. A na primjer, finansirani su neki drugi. A kad bi to bila umetnička prava, umetnička konkurencija, pa kad bi renomirani umetnici to rangirali, pa da kažu, evo, ovoga puta možda Goran Marković možda nije na svom nivou, možda mu je slabiji, vratit ćemo ga na doradu, daćemo, napravit ćemo neki sastanak. Ne, on je naprosto odbijen. I neka mi neko ne kaže da Goran Marković ne zna da napravi dobar scenarijo. Ako se u tome nije dokazao, mislim, to je smešno i da se tvrdi. Prema tome, to je samo zato što je bio politički, zato što je u datom momentu kritikovao neke političke poteze. Pa zar jedna politika, bilo kakva da je i bilo ko da je na čelu, ne bi bio srećan da jedan reditelj toga renomea ima neke primedbe, ne bi vadao beleške, pa po tim primetbama postupio, pa bi rekao, ne, niste tu u pravu, ili bi neke od tih zamerki usvojio, pa popravio se, a ne proglašavanje čoveka neprijatelja. Jer bilo ikada kulture dijaloga, evo vi možete da posvedočite o 10, 20 i više godine unazad. Je li kultura dijaloga ili je ova sad najlošiji period, mada se ja ne sjećam da nekada, čak i u svetu kulture i kada su bile neke druge vlasti u pitanju, pa ne braneći, uvek je bilo nekih sporenja oko toga, je li dovoljno dobro? Da kažem, kultura je imala više samostalnosti, više autonomije, čak i u komunističkom vremenu. Komunističko vreme, to je ideološka država, kad kažemo komunističko, u vreme ideološke države koja je zahtevala da se njena ideologija primenjuje kako u rudarstvu, tako i u kulturi. I tada smo imali neku vrstu samoodbrane. Dijalog je bio u samoodbrani zbog skinutih predstava, zabranjenih knjiga i tako dalje. Ali ga je dakle bilo. Danas je kultura stavljena, ona možda ima neku samostalnost, ta samostalnost se sastoji u pokušaju da se samo finansira. Samo unikla. Država, da. Da pokušaju da se samo finansira i da se sama o sebi brine, što je apsolutno nemoguće. Mi, recimo, imamo alternativni kulturni pokret u Beogradu, koji nikada ne dobija nikakvu materijalnu pomoć od Ministarstva kulture, od struktura
za finansiranje u gradu. Nigde. Oni se samo finansiraju, to znači ne finansiraju se nikako i jedva, jedva tavore. Šteta velika. I Tvrđava teatar je tako prošao loš u Smederevu, pa ste se prebacili u Čortanovce. Kako izdržao? 10. godina za redom. 10 godina smo proslavili prošlog leta i eto imala je, Vojvodina je imala više razumevanja. Tvrđava teatar je ukinut nakon što mu je ministarstvo ostalo dužno. Novac koji je bio već odobren, opredeljen, odobren, potpisan i tako dalje, onda je naglo zaustavljen i mi smo već bili zakazani, dogovoren program, morali da obustavimo i da ga prenesemo u Čortanovce. Srećom, tamo je bilo više razumevanja i mogli smo da nastavimo i ove 10 godina rada. A Nadpop Kojović vam je izašao 19. februara u Gradskom pozorištu u Podgorici. Da. Šta nam je on donao novo? Nadpop Kojović je drama o jednom zanimljivom čoveku iz 18. veka i prve polovine 19. veka. Jedna neobična osoba, sveštenik, teolog zapravo, odlično školovan na Sjemeništu, na fakultetu, teološkom fakultetu u Loretu i pravnom fakultetu. Tamo imao je dakle dve diplome, vratio se u Budvu, bio kanonik Crkve Svetog Nikole, osim toga bio je učitelj, bio je viđena ličnost u tom gradu, da kažemo, koji je tada imao možda jedno 300 stanovnika. Ali velikog uticaja grad, velikog uticaja na okolinu. I eto, taj čovjek u malenoj Budvi se ponašao kao da živi u Parizu i bio je tako obavešten kao da živi na izvoru događaja. Kako? Sad se pitam. Iako nije bilo ni kompjutera, ni novina takvih da ih je on mogao dnevno ili nedeljno čak dobijati, nego ih je dobijao kad stigne vapor ili kad stignu novine. Eto, taj čovjek je uspeo da bude gorljivi podržavalac, da tako kažem, velika podrška Francuske revolucije, Napoleona, svih, kako bi se reklo danas, naprednih ideja Evrope tadašnje. Pisao je, on je začetnik uz neke druge ljude i gospođe koje su pokušavale da se bave pozorištem. On je pisao komedije, organizao karnevale koje je režirao i u njima učestvovao, pisao muziku za te karnevale. Dakle, bio je jedna neverovatna, jedan veliki stanovnik malog grada. A kako ga je grad tretirao? A grad je smatrao da delimično imao je veliku podršku u gradu, divili su se njegovoj naobrazbi, njegovom stavu, njegovoj, kako biste rekli, hrabrosti, osim toga, hrabrosti da bude svoj, da se ne da malovaroškom mentalitetu. Što bi se rekao malograđanski. Ja, jeste. Ali, mislim, u svom selu nikada niko nije postao patrijarh. Ne. Ja sam pre neki dan, evo opet mi budica spravo. Pa nešto, ne mogu. Ja kad se ovako nagnem da čujem i da kad mi je gost drag, onda ja hoću da u stvari budem što bliži. Gledao sam pre neki dan film Ruski konzul. I tamo je bio jedan vanredan glumac koji je vrlo bitan i za vas kada je ta velika predstava u pitanju. I imao sam utisak da samo njega vidim. I u stvari od celog filma Ruski konzul ja sam zapamtio samo to kako on glumi i da je on tu prisutan. Rekli ste da kako vreme bude prolazilo, on će se više prerastati u mit. Da je njegovo glumačko iskustvo vanredno u smislu postojanosti i slaganja svih elemenata koje vanredno je umeo da prepozna i da ih složi na pravo mesto. Kažete ime glumca. Žarko Lošević. Da.
Jeste, ja smatram zaista da je Žarko Lavušević bio mitska pojava. Baš po svojoj toj izuzetnosti u svemu. Izuzetnost, izuzetan glumac, izuzetna ličnost, izuzetan pisac. I eto ta, nažalost, tragična izuzetnost da je u svom životu imao to iskustvo koje ga je obeležilo zauvek i pratilo ga do njegove smrti. Mislim, apsolutno je to činilac njegovog ranog odlaska sa ovoga sveta, kako se to kaže. Mislim da, i rekla sam na oproštaju da je Žarko onostrana mitska ličnost. On je obuhvatio 10 ljudi svojom ličnošću, 10 darovitih ljudi. Uz to je bio nevjerojatno topao i drag čovjek. I njegova blizina je čovjeka nekako razblaživala i u njegovom prisustvu se nije moglo biti grub ili neotesan ili psovati ili tako nešto. Sve mi se činilo da je on u svakom društvu, pa i kad je dvoje u pitanju samo, nekako uticao, energizovao sagovornika u svakom pogledu. Da. Posebnost mora često da bude i tragična, pogotovo u novim prostorima, ili su to slučajnosti? Pa nisu slučajnosti. Verujem da se posebnost plaća, pre svega zato što je, kako da kažem, posebnost obavezuje, ona je teška, ona se mora ispunjavati, a ne dozvoljava nikakve greške, svaka greška se smatra fatalnom i tako dalje. I eto, teško je bilo dokazati, pa čak i među kolegama, da je to bila samo odbrana, to ubistvo. I da je bila samo odbrana i da je čovjek zaista bio, kako da kažem, spustila se neka crna zavesa na njegov pogled i na njegovo ponašanje i na sve. On je se trudio da zaštiti svoga brata koji leže u lokvi krvi pored njega. E sad, ubistvo je ubistvo. Da. A ono što je meni jako značajno iz tog razgovora, vašeg odnosa sa njim, je to da ste ostali na vi. Ja imam nekako utisak u svojim razgovorima, a onda sam shvatio i da je grešim, da u stvari kad nekog volim, odmah pređem na ti. Da. A vi ste nekako svoje nastojanje da ostanete na vi opravdali time da to nije bio običan. Nije bio svakodnevni. I da to ti ne bi moglo da obuhvati svu ljubav, emociju i smatranje tog nekoga. Tako je, Dez. Ja smatram da ti bi nekako svuklo taj naš odnos. Da ne kažem da bi ga banalizovalo. Evo, ja i Jeleni, svojoj studentini, koja je 4 godine studirala kod mene, govorim vi. Kako je bila student? Odličan. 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 I odličan student i divan kolega. I vredna i gotova uvek da sve uradi što se zahteva, da je znala da protumači indikaciju, divan sluh, divan glas. E sad, Žarko kao jedan od izuzetnih izdanaka glumačkog sveta, i ne samo glumačkog, nego i kao pisac i kao slikar, kažete da je bio, da je to u stvari vi moralo da ostane tako jer je... Jes, ja smatram da je to vi nekako bilo obuhvatnije. Ja kad kažem nekome ti, odmah ga svrstam u nekako opštu grupu. Opštu grupu. Ali ste za to kad ste rekli, on je bio mitska ličnost zbog toga što je tako izuzetan, rekli ste, ali ta predstava Kanjuš Macedonović je imala upravo i taj neki oreol i po onome što se desilo u izvođenju i po shvatanju ljudi koji su to gledali. Jeste, i po grupi ljudi koji su učestvovali u toj prvoj predstavi, po tome kako smo je radili. Radili smo isključivo noću, počinjali smo u 10 sati i to prvi deo u manastiru Praskvica, drugi deo na obali mora, treći deo u maloj Luci Pizani, tamo kod Budve, ispred Zidina. I prvo svi smo se prehladili, to je bilo strašno hladno noću u tom brdu, pa smo svi kašljali i zavijali, a nismo imali odela dovoljno nekog toplog i zimskog, pa su nam
dobri kaluđari manastira Praskvice je davali malo da se obučemo nešto i tako i kuvali nam čaj i kafu. I tu je bilo stvarno nečak čudnog noću. Čuju se zrikavci i mi. Zrikavci su nam bili muzika i oni znaju da budu horski u tom. I mi smo slušali horove zrikavaca kao neke poruke. I tako smo radili i onda smo sišli dole na obolu gde je uvek duvao vetar, pa smo morali glasno da vičemo. Bilo je nečeg mitskog u svemu tome i svima nam je to bila neki prvo iskustvo koje smo imali te vrste. I onda kad smo došli na obalu, tamo ispred zidina na Pizanu, tu malu luku, onda je Petar Božu i trebalo da skače u vodu. Jer ja sam napisala da je Furlan nije ubio Kanjoš. Ja sam smatrala da mi nije dovoljno da Kanjoš Macedonović bude plaćeni ubica, nego da mora da bude... I oni su razgovarali i shvatili da su obojica najamnici Venecije. Neki. Naravno, i da neće za njihovu. I ovaj je rekao, ajde dođi kod mene na ostrvo pa da pričamo. I ovaj mu je obećao da će doći da ostrvo i skačući u čamac, čamac se prevrnuo i ovaj koji nije znao da pliva i je potonuo. Rekli ste, da. I tako je. Ajmo na knjige. Samo kratko, ne možemo imati ovde predsjednicu PEN centra srpskog i... Jaj, ubit ćete me za izraz. Ako kažem Borkinje, neću da kažem Borkinje, ali dobro, nekoga ko na svaki način čuva knjigu, čuva tu umetnost i pisce, gde je knjiga danas? Gde je spisateljstvo danas i književnost? U ovoj poplavi puno smo čitali i znamo šta vi mislite o poplavi mas medija, kiča, šunda, modernih kultura. Gde je knjiga? Pa na jednoj strani knjiga umire na našim rukama, tako reći, a na drugoj strani NIN dobije 200 romana. Na konkurs za NIN-ovu nagradu stigne 200 romana. Ali pazite, to su odabrani. To su odabrani koji se kvalifikuju. Dakle, još 200 je odbijeno, nije došlo na... Na taj... Šta nam to govori? Dakle, nešto nam govori da ima neka diskrepancija, ima neki sukob u mas produkciji romana i jeste romanocentrična naša književnost. Pripovetke da se gotovo i ne pišu. Pesme više odavno niko ne objavljuje niti računa u literaturu i kad kažemo pesme ili pesnik, onda mislimo na Dučića, na neke davno prošle ili Homera. A vi mislite na Jelenu Stojadinović? Milicu svoju. Milicu, izvinjam se, ja sam svoju. Nisu sve gospođe Jelene. Neverovatno, ali nisu. Izvinite, ali hoću da se ne dovežem na to. Hoću da kažem da je knjiga, međutim, ovo kad sam rekla umire na našim rukama, to sam rekla da ne umire sama, da ne umire odvojena, da je tu na našim rukama i da nije ovo lament nad smrću knjige, naprotiv, mislim da će knjiga to pobediti, jer nema robota koji će nam reći ono što mi sami pročitamo iz jednog teksta u svom odnosu prema tekstu. Taj odnos robot nema. Robot ima preciznost, a mi imamo osjećajnost i ta osjećajnost će pobediti. I čitanje je zapravo i čitanje i kreće ne samo iz radosnalosti da saznamo, nego i da osjetimo. Da. Znači da sam ja zapamtio? Zapamtio sam to da ste tog Žarka Lauševića prepoznali još onda kad ima 18 godina. Tako je. A onda morate vi umetnici koji mi svakodnevni. Onda ste prepoznali i tu njegovu hollywoodsku pojavnost kada je igrao u prezentaciji Romeo i Julije. Tako je. Bilo tako Romeo. I to smo i mi videli koji smo gledali, a pogotovo devojke. Iz ove pozicije sada, znamo da ste bili spremni za njega i da ispišete tu ulogu u kolima, samo da ta predstava dobije taj začin velikog glumca. Prepoznajete li sada nekog, to meni interesuje, stalno nam dolaze mladi glumci, fantastične su osobe, talentovane. Ima sjajni glumaca, ima sjajni glumaca. I ja sam imala sreću da tu klasu u kojoj je bila Jelena,
biram sama od 300 kandidata i izabrala sam 12 vrhunskih glumaca. Mm-hmm. To su Igor Đorđević, Sena Đorović, Nada Šargin, Jelena Helc, Jelena Jovanović, koja nije ovde, nego u Meksiku trenutno, ali čuda radi i tamo mm-hmm. gde je. Onda Ivan Bosilčić, Nenad Radović, Slobodan Stefanović, mm-hmm. odlični naš... Dušan Milena Sijerković, Maja Nosić. Da. I Nemanja Ranković. Nemanja Ranković, koji je sad umetnički direktor u Užicu. Mm-hmm. Evo, Jelena mi je pomogla da ih sve, da nikoga ne preskočim. Bilo mi je to 4 godine velikog zadovoljstva mm-hmm. da među talentovanim mladim ljudima radim nešto kao neki, kako da kažem, vešt cvećar koji zna koje je cveće najbolje i kako ga treba negovati i gajiti. I šta da kažem, nisam se prevarila. Da. Da vas pitam sad, a da nije vezano za vas, a pričamo o umetnosti, mi svakodnevno imamo priliku da gledamo predstave i zadovoljstva, pre svega, ne zato što tražimo mane ili nešto bilo. Jeste li nešto pogledali u zadnje vreme, a da vam je privuklo pažnju, što biste mogli da izdvojite kao izuzetan rad vaših kolega? Pa ne mogu sada to da radim jer aha, znači to nije politički korektno. Jednog, dva mi se naljube. Da ćemo moći da vidimo Nad Popakovića mi u Beogradu. Ja mislim da to već ovoga proleća. A da? Da, mislim da će to biti. A samo da kažem da mi imamo odlične glumce. Mm-hmm. Mi možemo da stanemo pred najbolje, pred nacije koje se računaju kao nacije glumaca, to su Rusi, Englezi, recimo. Naši glumci su izvanredni i to se vidi po tome što kad odu u neki strani film, svi su iznenađeni kako su naši glumci, kako znaju šta je izražajnost, da je postignu, kako znaju da odnose uspostave, bez obzira što glume na stranom jeziku, pevao naš Nikola Đuričko. Otišao je, baš kad je igrao u nekom filmu, mislim kod Angeline Jolie, gde li je negde igrao u nekom filmu, otišao i što kažu, pokidao. Što kažeš, Radi Šerbeđija kaže, kvalitet, on kao veliki glumac iz svoga, kaže, zašto su naši dobri, kaže, zato što naši mogu da izdrže taj krupni kadar. Istina je to, prvo on... Pa evo, Mira Joković. Ali nije to samo, ne govorim ja da sad mi treba da se poredimo s hollywoodskim glumcima i sa tom postavom negde drugde. Glumci se najbolje osjećaju u svom jeziku, iako ima i drugih primera, Antonio Banderas, na primer. Ali ipak, naše glumište je raznovrsno. Imamo, u jednoj klasi imate 10 potpuno različitih glumaca i glumačkih sposobnosti. Mm-hmm. I da kažem, jedno glumište koje ima Mike Manolovića, Oju Brajovića, Nebojšu Dugalića, Mišu Obradovića, prvaka Crnogorskog pozorišta, Igora, i ove moje Igora Đorđevića, i da ne ponavljam, i ove divne žene koje u ostalo ima Cecu Bojković i koje ima, da ne znam, evo sad ću sigurno, sad sam već pogrešila. Da, negdje ćemo zapeti pa ćemo zaboraviti ali hoću da kažem vrhunsko glumište. Ja ću samo kao publika da kažem da sam imao opet situaciju da sam sedeo iza Renate Ulmanske, ovako jedan red iza, i divio sam se, iako koje nisam gledao oči u oči kao jedan poštovalac i to nam je dobro. Hoću, za kraj, pošto sada dolaze nam ljudi, snimili film Živi zdravi i ta Crna Gora, Srbija, živi zdravi, običaj, tekla voda na valove i šta se sve to podrazumeva, šta se mora, šta se ne može. Ta se pesma peva u Kanjušu. Tekla voda na valove. Ja, kad je tekla, moj tata, kud se djela. Pre 25 godina. Morni konji. A gdje su bili pa su morni? Bili momku u svatove. Išli momku po djevojku. Je li kakva ta djevojka? Jes lijepa ka jabuka i visoka ka jelika. E, tako je. Ima li šanse da evo mi kroz ove razgovore, a mi jesmo predstavnici svakodnevnih ljudi. Ja se baš radujem što sam vas sreo. Hvala. I vas, i vas pre svega sada, i ove naše narodne goste. Imali šanse da nekako shvatimo da nam je to tu bitnije nego ovo ovde?
Ima šanse i mi smo već shvatili. Jesmo. Mi i vi, hoće li ostali? Jesu, pa mislim, mi smo dužni da ih na neki način uputimo u to da shvate. Da. Ličnim primjerom. Da. Hvala vam puno. Hvala vam. Najlepša, hvala što ste bili ovde. Ima jedan gospodin, zove se Massimo Savić. Mora da ima i neku dozu vanredne glume, kada je znao tako dobro da približi pesmu, osim što to je vokala Stranac u noći. Stranac u noći, Massimo Savić, onda pričamo o tom filmu koji zove Živi i zdravi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.